Simona, ti si se zapravo tek vratila sa Fulbrighta, tu imaš dosta sveža iskustva, međutim, postoji i život pre Fulbrighta i ono što je, kada se pogleda tvoja biografija, ona je zaista fascinantna, impresivna, ti si imala predavačka iskustva na Berkeleyu, Princetonu, Stanfordu, sarađivala sa Nacionalnom galerijom portreta u Vašingtonu, pa ipak nekako da uđemo u priču o Americi i institucijama koje su važne za nas, a to su univerziteti pre svega, ali i muzeji i galerije, nekako da krenemo od tih tvojih iskustva pa da idemo ka Fulbrightu. Ja ta iskustva vidim kao deo jednog procesa koji je zapravo krenuo u mom ranom detinjstvu. Ja duboko verujem da su interesovanja za istoriju umetnosti veoma subjektivna. I na tim temeljima nastalo je i moje, naravno, bavljanje američkom umetnošću i popularnom kulturom, tako da ja kao deo tog procesa gde se subjektivno, gde se privatno disciplinuje, vidim kao početak američku čitaonicu u Čikaljubinoj i posle podneva provedeno tamo i recimo Univerzitet Kalifornije na Berkeleyu, postdoktorsko usavršavanje na tom uglednom univerzitetu. Ali taj proces vidim kao jednu zapravo jedinstvenu celinu u kojoj shvatamo zašto je rad u arhivima, zašto je razmena znanja sa kolegama, zašto je način na koji se bavimo, ozbiljno bavimo fenomenima koji se često prepoznaju kao frivolni, suština tog jednog procesa upoznavanja sebe i kroz upoznavanja sebe, upoznavanja i drugih. Pošto si već pre Fulbrighta imala tako dobra iskustva na zaista najprestižnijim univerzitetima, sad fali ta višnjica, trešnjica na šlagu na torti, a to je svakako Fulbright kao opet najprestižnija stipendija. Kako je išao taj tvoj proces prijavljivanja na Fulbrighta? Možda je to zanimljivo, pogotovo za one koji se prijavljuju tek ili koje će se prijavljivati. Kako to posle nekog iskustva koje ti je zaista bilo jako dobro, impresivno, sad kako se ide ka tom cilju? Ja Fulbright baš tako vidim kako si, Fulbrightovu stipendiju, baš tako vidim kako si rekla. Jednom prilikom bio je jubilej na Berkeleyu i na kampusu su bili razni baneri i zastavice i na tim zastavicama je pisalo kroz Berkeley je prošlo toliko Nobelovaca, toliko Pulitzerovih nagrada, toliko Fulbright stipendista i ja sam sasvim iskreno tu stipendiju, naravno i pre toga, uvek doživljavala kao nešto što je istinski označitelj jednog uspeha, jednog statusa, jedna valorizacija naučnog rada koji ide iz domena onoga što su bila moja interesovanja. To sam pomenula i na razgovoru sa Fulbrightovom komisijom, kada sam bila na usmenom razgovoru, da ja sam Fulbrighta dobila u zreloj fazi svoje karijere. Već sam bila redovna profesor kada sam stipendiju dobila. I u tom smislu, naravno, bilo je potpuno izlišno, ali u kontekstu priče potrebno, da kažem da meni posle svega što sam prošla prethodnih 15 godina na američkim univerzitetima, Fulbrightova stipendija nije potrebna da bih započela svoju karijeru, da mi bude neka vrsta pomoći, neka vrsta stimulacije. Ja sam im rekla da mislim da sam i ja potrebna Fulbrightu, koliko je ta stipendija potrebna meni, zato što je istinski razumem, zato što je uvažavam na način koji je oblikovao, koji je definisao moju karijeru i interesovanja. Sve ono što ja smatram važnim civilizacijskim promenama, tekovinama, ono što je predmet mojih profesionalnih istraživanja, to je sistem vrednosti, to je temelj vrednosti na kome je osnovana, na kome se zasniva Fulbrightova stipendija. I u tom smislu mi se činilo da istinski mogu da dam Fulbrightovom programu ne samo istraživanje koje sam kasnije obavila na Univerzitetu Rice u Teksasu, već taj jedan širi kontekst kako ja smatram da je ta stipendija zamišljena. Ono što možda takođe nije loše da pomenem,
da se vidi da ja stvarno sam uvek tu stipendiju veoma visoko uvažavala. Ja je nisam dobila iz prvog puta. Nisam je dobila ni iz drugog puta. Nisam je dobila ni iz trećeg puta. Ja sam je dobila iz četvrtog puta. Da je trebalo da se prijavim još jednom, mogu odmah da kažem, ja bih se prijavila još jednom. I to je deo mog američkog iskustva i mog stasavanja na američkim univerzitetima. Ja sam pre toga bila i stipendista Harry Ransom centra i Getty-a, pomenuli smo već Berkeley. Imam odnos prema tome kako i na koji način se ceni upornost. I onda i kad razmišljam o onim Nobelovcima i onim Pulitzerima, ti ljudi sigurno to nisu dobili zato što su odustali na prvom koraku i zato što je bilo jednostavno i lako. Tako da, koliko god mi je svako odbijanje palo teško, da budemo iskreni, sada na kraju, kada je kompletirano, čini mi se da je dobar deo čitavog tog iskustva. Sad, kako je izgledalo na Univerzitetu Rice? To je još jedan od američkih univerziteta na kojima si bila, sada kao Fulbrightov stipendista. Da prvo pričamo o tom delu koji ima veze sa tvojom profesijom. Šta je profesionalno to značilo za tebe, pa da posle krećemo na sve ono ostalo što je prateći deo života stipendiste? Odeljenje za istoriju umetnosti Rice univerziteta je jedno od 5 najboljih odeljenja, tako je rangirano kao jedno od 5 najboljih odeljenja za istoriju umetnosti na američkim univerzitetima. I to je stvarno jedno mesto za rad koje je meni izuzetno prijalo i koje je proširilo u velikoj meri ta različita prethodna iskustva koja su postojala. Pre svega, možda i zato što Berkeley i taj zaliv San Francisco, oni funkcionišu sa istim sistemom vrednosti. I to je jedan kontekst koji je pripadajući u svakom smislu jedan drugom. Rice univerzitet u Houstonu radi u potpuno drugačijim okvirima i u drugačijem ambijentu. Vrlo često ono što se radi na Rice-u, ono što je sistem vrednosti koji Rice zagovara, je u disproporciji sa drugim teksaškim kriterijumima, načinima života i zapravo njihovim prvim i neposrednim okruženjem. Tako da mi se čini da pored naravno stručnog podsticaja koji je stigao i u razmeni razmišljanja sa kolegama i tim bogatim arhivama i bibliotekom koju sam bila u prilici da koristim, to iskustvo je zapravo boravkom na Rice-u kompletirano. Zato što način na koji u humanističkim naukama funkcionišete kada niste u sasvim prijateljskom okruženju u velikoj meri je drugačije od onoga gde zapravo svi očekuju da vi radite to što radite. Prednost života stipendiste ili stipendistkinje je svakako i sve ono što je van univerziteta, laboratorije i tako dalje. Ti si inače velika putnica, ti si inače sportistkinja i ja sam sve vreme dok si bila na Fulbrightovoj stipendiji uživala u tvom Instagram profilu, gledala kako ideš Amerikom uzduž i popreko. Mislim da mi je tvoja omiljena fotografija, sad ne znam da li ćeš znati koja mi je tvoja omiljena fotografija, vrlo neočekivano jer je sve... Nisam ništa od ovoga očekivala. To su muzeji, to su galerije, to su izložbe, to su fenomenalni zalivi. Tu nema šta nema, ali fotografija gde ležiš i piše Me and my truck love story. To! Pa sad malo je o toj drugoj strani života stipendista. Da. Love story između mene i svih mojih američkih automobila je uvek bila dosta intenzivna, jer jedna od tih fascinacija i ideja Amerike je od uvek bila taj road trip koji je toliko karakterističan za način na koji naravno funkcioniše ili Ameriku vidi kroz popularnu kulturu, kako se Amerika izvan vidi kroz popularnu kulturu, ali zapravo i ta, po mom mišljenju, nekakva definicija američkog identiteta koji je zasnovan na tom kretanju, koji je zasnovan na pomeranju, koji je zasnovan na promeni, koji je zasnovan na tome da možete
reinvent yourself nekoliko puta, da možete da počnete dalje, drugde, i sve ono što je jedan zapravo sistem vrednosti koji mi se čini da je bio uvek predmet mog interesovanja. Moj trak i ja smo u stvari neka vrsta mog ofisa, jer jeste, Rice je bio naravno moja matična institucija za Fulbright, ali prilikom prijave i sama moja tema koja se odnosila na javne prostore, odnosno politiku, kulturu i umetnost u javnom prostoru, uslovljavala je da su meni domaćini bile i južnjačke plantaže, da su mi domaćini bile sve te skobe južnjačke prošlosti koje se u tom atmosferi i ambijentu vide, da su sve prerije, sve ravnice, svi kauboji koji su definisali tu ideju i mitsku viziju američkog života takođe predmet mog interesovanja. Ta vizionarska promišljenja Donalda Judda, na primer, u Marfi, onome što je uradio. Dakle, to kretanje je bilo sastavni deo mojih istraživanja i te potrebe da se američki način života upozna, da se taj mentalitet upozna. Jer zapravo postoji jedna sadašnjost, ali mnogo nas u njoj. I to su mnogostruke sadašnjosti iz kojih proizilaze mnogostruke istorije. Ja sasvim sam ubeđena u to da naše iskustvo oblikuje način na koji mi posmatramo stvari i da ukoliko želimo da govorimo o elementima američke popularne kulture, to ne možemo da postignemo samo gledajući filmove, gledajući izložbe, čitajući knjige. Postoji zapravo ta potreba da se to iskustvo proživi, da se to iskustvo na neki način shvati. I u tom smislu sve milje koje smo moj trak i ja prošli definišu i oblikuju ono šta je istraživački proces kojim se ja bavim. A šta je više American experience nego biti on the road i kretati se i u tom jednom i u takvom procesu upoznavati tu zemlju. I da li si tokom i ovog boravka, sad kao Fulbrightov stipendista, kako su ti sada delovali tvoji susreti sa tvojim nekadašnjim temama? To je večita tema Kennedy, to su astronauti. Prosto da nekako povežemo i ono što je bilo pre, o čemu si pisala i eto sad ti u Americi. Da, i oni su verovatno još uvek tu. Da, kada sam stigla na Rice, ja sam odmah pomislila ovo je dobar znak, zato što prvi baner na koji sam naišla je bila je fotografija Johna Kennedy-a sa citatom Be bold. I ja sam shvatila da sam ja zapravo tu gde treba da budem. Inače sam znala da sam gde treba da budem. Na stranu ja volim Berkeley, San Francisco je moj drugi Beograd, to nema nikakve dileme. Ali Teksas i ja imamo jedan link. Moja prethodna stipendija u Teksasu je bila u Austinu i naravno ta tragična dešavanja vezana za atentat na predsjednika Kennedy-a su uslovljavale još ranije nekoliko istraživačkih boravaka u Dallasu, ali tako, Teksas me uvek primao širom raširenih ruku i ja želim da verujem da sam na isti način uzvratila. I onda, naravno, astronauti. Rice se vrlo hvali s pravom time, ima Wall of Fame, gde zapravo kaže da najveći broj astronauta je školovan na Rajsu, što je u nekom smislu logično jer je NASIN centar u relativnoj neposrednoj blizini Houstona, tako da to se sve se složilo i na mom putu od kuće ka univerzitetu sam svakodnevno takođe prolazila pored konjaničke statue Sema Houstona na konju, njegovom Saracenu, što je, ovako kada se kaže konjanička skulptura, pomisli se na ono što je taj klasični motiv evropskih gradova i sasvim sigurno da postoji ta vrsta reference, da je to nekakva parafraza evropskog stila, ali Sam Houston je zapravo kauboj
na konju. I tu se vidi jedna lokalna, zapravo, jedan dodatak onome što sada taj univerzalni motiv iz starog sveta, kako on biva preoblikovan u novim prostorima. Tako da su svi su znaci bili tu i zapravo ja kad sam dobila Fulbright, ja sam smatrala da je to najveći znak da, što sam već pomenula na početku, da je to jedna stipendija koja zapravo pokazuje, koja označava da postoji određeno uvažavanje, spremnost i verovanje da je to što vi radite vredno i za nekoga drugog, a ne baš samo za onog sebe koji ima pravo na svoje subjektivno interesovanje. Ti si mi sad u ovom ciklusu razgovora, mislim, jedina, mada možda je to mogao i Adam, ali ga ne poznajem dovoljno da mogu da ga pitam o tom sportskom delu života u Americi. To te pitam zato što znam koliko se ti baviš sportom i da trčiš maratone, a negde je i tvoje dobijanje te stipendije bilo neka vrsta trčanja. I to sam rekla, izvini što te prekidam, to sam rekla komisiji. Ja sam maratonka. Ja ne trčim na sprint na kratke staze. Ja ću se ponovo vratiti. Ja znam da dugotrajni proces na kraju urodi plodom. Ali opet mislim da je i to važno možda da čujemo i tu stranu života u Americi, jer si ti onda imala prilike da verovatno kampusi imaju sve što je potrebno za bavljanje sportom i kako i ta strana, bez obzira što znaš koliko sam ja daleko od bilo kakvog sportskog načina života, mislim da i to jeste važna tema kada se govori o Americi i kada se govori o američkim univerzitetima. Da, sport je veliko pitanje ne samo američkih univerziteta gde čini posebnu kategoriju, ali američkog života uopšte i tog sistema vrednosti, posebno tih nekih takozvanih nekoliko velikih sportova koji njih interesuju, od čega bi nama košarka sasvim sigurno bila najbliža, ali američki fudbal, hokej, bejsbol kao taj zapravo komplet, ta 4 njihova najpopularnija sporta i tu je sve ono što ide uz jedan sportski način života. Meni je to naravno jako prijalo. Prijalo i mojim domaćinima. Kad sam došla, prvi put kada sam bila na Berkleyu, onda su mi odmah rekli da moramo hitno da se učlanim u tim profesori koji se takmiči na studentskim, odnosno na tim mešovitim dešavanjima, jer uz svu logistiku koju imaju tim profesori, nigde baš se toliko ne iskazuje u sportskim elementima. Šalim se, iako je to naravno nešto što oblikuje život. Recimo, ne znam da li to smem da kažem, jedine karte koje sam kupila od Tapkaroša za sve decenije života u Americi. Oni kojima možda ne bi odgovaralo da to čuju ni ne znaju što su Tapkaroši. Ni ne znaju šta su Tapkaroši. To su karte za utakmicu Berkeley-Stanford, košarka Berkeley-Stanford, jer je to veliko rivalstvo i tu se naravno navija na jedan poseban način. Tako da, ali da ne bi sada to zvučalo kao samo neka priča o sportu, to se zapravo naslanja na čitav taj sistem življenja u kampusima, koji su, čini mi se, jedna od najvećih prednosti američkih univerziteta, jer naravno, predavanja koje ćete vi dobiti su ono zbog čega se inicijalno neko opredeljuje za određene studije, ali kasnije taj život, to iskustvo, to sticanje kontakta zapravo ide iz života na kampusima. I tokom ovih tužnih godina COVID situacije bila sam vrlo često i vrlo intenzivno sa kolegama, posebno sa Berkleya, u kontaktu. Upravo upitana na time, oni su naravno online držali nastavu, upitana na time koju sada
zapravo čini razliku to da li studirate na nekom od tih univerziteta ili negde drugde, kada izostane to iskustvo velikih biblioteka, velikih arhiva, tih sportskih dešavanja, travnjaka na kojima se leži, debatuje, jednog aktivnog života u svakom smislu. Tako da mi se čini da su zapravo kampusi to najvažnije mesto univerzitetskog života u Americi. Šta god da pogledamo i o čemu smo sad razgovarale, vidi se koliko toga si zapravo dobila i Fulbrightom, ali uopšte tvojim odlascima u Ameriku, koliko je tu fascinantnih iskustava. Mi kao društvo nekako smo navikli da dobijemo, da uzimamo, a da jako malo dajemo. Ja znam koliko ti daješ u Centru za američke studije, našem na Filozofskom fakultetu, ali šta misliš sad da nekako sa tobom je došlo nazad u Srbiju posle tvog povratka? Što si donela, a da nije bukvalno taj kofer? Pa mislim da sam neke važne stvari donela i bukvalno u koferu. Donela sam razne knjige koje će biti korisne na brojnim izbornim kursevima koje držim još od 2005. i koje onako na jedan, čini mi se, vrlo dobar način pokazuju interesovanja naših studenata prema američkim studijama. Dakle, bilo je i tih vrlo bukvalnih stvari. Ali ono što mi se čini možda važnijim je to što sam i pomenula komisiji Fulbrightovoj prilikom našeg usmenog razgovora. Mislim da je najvažnije pokazati pre svega našim studentima. Meni je najviše stalo do njihovog mišljenja, iako volim da komuniciram i sa širom javnosti, ali oni su nekako moja najveća ljubav. Mislim da je važno da vide da mogu da budu školovani na Filozofskom fakultetu. Da Beogradski univerzitet može da ih školuje veoma dobro, da to ljudi prepoznaju, da razliku čini onoliko koliko oni hoće da se potrude, koliko su istrajni, koliko pokušavaju da skrenu na sebe pažnju, bez obzira na okolnosti. Okolnosti nikada nisu dobre. Ja kada sam studirala početkom 90-ih, okolnosti sasvim sigurno nisu bile čarobne, a posebno za bavljanje američkom, na primjer, umetnošću. Dakle, da shvate da to što rade može da bude prepoznato, da treba tome da se veoma mnogo posvete, da treba da budu istrajni, da kad im neko kaže niste prošli ovoga puta, shvate ovoga puta, da je to akcenat u rečenici, a ne niste prošli. I da se sledeći put pripreme još bolje, da urade to još sigurnije i da zapravo te vrednosti koje Fulbrightov program promoviše, vrednosti koje zapravo daju mogućnost ljudima da komuniciraju između sredina, da komuniciraju između različitih društava, između različitih čak i civilizacijskih vrednosti. Da je to najveća prednost koju sebi mogu da obezbede. I bila bih izuzetno srećna ako samo jednog čoveka ubedim da se na taj način ponaša, da na taj način razmišlja i da istinski veruje da će to biti prepoznato. Sad si sa nama u udruženju Fulbright i prijatelji, pa evo možeš da nastaviš sa tom misijom. Sad moram ono što sam rekla komitetu, zašto treba da mi dodele stipendiju, sada treba da opravdam. Došlo je vreme. Došlo je vreme. Hvala puno.